Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Odgovorni. Petoro ljudi, od kojih dvoje dece, stradalo je, odnosno poginulo je u teškoj saobraćajnoj nesreći u petak ujutru u Donjem Međurovu, u sudaru dakle voza i autobusa Niš ekspresa. I posle ovoga, naravno, da se otvara pitanje da li je ova nesreća mogla da bude sprečena. Danas su meštani Donjeg Međurova održali protest na kojem su ponovili da su već u nekoliko navrata tražili od Železnica Srbije da na ovom mestu bude postavljena rampa. O tome govorimo u večerašnjoj emisiji, a gost studiju Belimi televizije, gospodin Nenad Stanisavljević. On je PR infrastrukture Železnica Srbije koji nam dolazi iz Beograda. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam puno što ste odazvali poziv Belimi televizije. Evo za početak da se najpre podsetimo kako je sve to izgledalo u petak, pa ćemo onda nastaviti razgovor. Dobroveče, bolje vas našao. U saobraćajnoj nesreći u Donjem Međurovu kod Niša poginulo je 5 osoba dok je 30 teško povređeno. Nesreća se dogodila oko 7:30 kada je putnički voz koji je u 7:14 časova krenuo iz železničke stanice Niš za Prokuplje pri izlasku iz železničke stanice Međurovo udario u putnički autobus. Od siline udarca voz je prepolovio autobus na pola, a zatim je ispao delimično iz šina. Na licu mesta poginule su 3 osobe, dok su 2 osobe preminule u Niškom kliničkom centru. U Niškom kliničkom centru lekari se bore za život 13 pacijenata koji su teško povređeni. Niški klinički centar i pacijente obišao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar i gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Prvo želim da izjavim najdublje, najiskrenije saučešće porodicama koji su preminuli. Što se tiče stanja ostalih pacijenata, ovde smo obišli u ovu intenzivnu negu kliničkog centra i urgentnog centra Niš. Ovde se nalazi 13 pacijenata, od toga njih 8 je maloletno. Radi se o pacijentima koji imaju oko 16 godina. 2 pacijenta, odnosno jedna devojka 16 godina i jedan momak, također 16 godina, su i dalje životno ugroženi. Devojka ima izuzetno ozbiljne povrede centralnog nervnog sistema. Neurohirurzi su operisali, ona je i dalje u komi. Dečko ima ozbiljne povrede kičme, gornjeg dela kičme. I to su za sada najteže povređeni pacijenti koji su ovde. Prema rečima ministra zdravlja Zlatibora Lončara, borba za život svih pacijenata se nastavlja. On dodaje da su ostali zbrinuti pacijenti trenutno stabilno. Po onome što je do sada urađeno od dijagnostike, a urađeno je sve što je neophodno, kod njih ne očekujemo neke ozbiljnije promene stanja. S tim što moram da kažem, još jedan pacijent je u operacionoj sali, čekamo da izađe, to je kombinovana povreda i ekstremiteta i unutrašnjih organa, tako da tu još uvek ništa ne možemo da kažemo da taj pacijent ne izađe iz sale dok se njegovo stanje ne stabilizuje, pa tek onda da se da informacija. Na dečoj klinici nalazi se još 4 dece koje su stabilno. U hodnicima intenzivne nege u Niškom kliničkom centru porodici i prijatelji čekali su informacije o stanju svojih najbližih. Nažalost, da. Jutro smo saznali za tu kobnu nesreću. Moja sestrična, devojčica od 15 godina, inače druga godina srednje umetničke škole u Nišu, je bila u tom kobnom autobusu za koji bi volala da se uspavala jutro i da nije otišla na nastavu, nažalost. Šta da vam kažem, povrede su ogromne, videli ste stravičnu sliku nesreće. Ona ima povredu glave, grudno koša, vilice. Sad čekamo reakciju organizma, doktori su fantastični, odradili su sve što su mogli. Mladost je na našoj strani, pa se nadamo da će biti sve u redu. U Niškom kliničkom centru kažu da će biti pojačane ekipe i da niko neće ići kući kako bi svi bili u pripravnosti da pomognu pacijentima. Direktor policije, gospodin Rebić, izjavio je da je najverovatnije vozač Niš ekspresa odgovoran za udes voza i autobusa. Direktor policije Vladimir Rebić, koji je obišao mesto saobraćajne nesreće i koji je razgovarao sa lekarima kliničkog centra u Nišu, u kome su povređeni hospitalizovani, istakao je da će nadležno tužilaštvo i policija utvrditi sve okolnosti pod kojima je došlo do ove teške saobraćajne nesreće i da će odgovorni biti procesuirani.
Imamo informaciju da je najverovatnije do saobraćaja nezgode došlo propustom vozača autobusa. Naravno, istraga će utvrditi da li je to tako. Utvrđujemo uslove, da li je vozač ispunjavao psihofizičke uslove za upravljanje, da li je eventualno bio pod dejstvom nedozvoljenih supstanci, da li ima potrebno vreme odmora i upravljanje, tako da ćemo vrlo brzo u toku dana znati sve detalje. Naravno, utvrđuju se i druge okolnosti koje se tiču puta. Direktor policije ukazao da su pripadnici saobraćajne policije i vatrogasci i spasioci brzo došli na lice mesta i zajedno sa službom hitne pomoći u veoma kratkom vremenu povređene prebacili u klinički centar Niš. Oglasila se i druga strana. Naime, zamenik direktora Niš Ekspresa Novica Tasić izjavio je da ne želi da spekuliše u vezi sa uzrokom saobraćajne nesreće dok svoj deo posla ne završe nadležni organi, ali je dodao da se mora uzeti u obzir da je pružni prelaz bio neobezbeđen. Zamenik direktora Niš Ekspresa Novica Tasić kaže da je autobus bio tehnički ispravan, a vozač odmoran. On je juče smenu završio u 16:45 i njegov odmor je trajao jutros do 6:25. Nezgoda se dogodila u 7:25, odnosno 1 sat nakon započetog rada. Vozač je bio spreman, za rad je odmoran. Donosim i da vam pokažem i njegovo lekarsko uverenje koje nam je pružio i čuvamo ga u našoj arhivi, u našoj dokumentaciji. Bio je na lekarskom pregledu 17.7.2017. Tasić podsjeća da se na pružnim prelazima često dešavaju saobraćajne nezgode i da očekuje od istražnih organa da utvrde razlog zbog kog je došlo do nesreće. U ovom trenutku želim da sve nas pozovem i da vidimo u kakvom je stanju bio taj pružni prelaz, ne sa namerom da oslobodimo odgovornosti vozača ili Niš Ekspresa, ali smo svedoci da se na njima dešavaju takve nezgode da njih slobodno možemo nazvati da su to crne tačke. Evo, čuli smo gospodina Novicu Tasića i da sada pogledamo izveštaj sa današnjeg protesta meštana Donjeg Međurova. Oni su i na ovom skupu ponovili da su nekoliko navrata od Železnica Srbije tražili da ovaj pružni prelaz bude u potpunosti obezbeđen, odnosno da bude postavljena rampa. Dobili su uveravanja od strane Železnica Srbije da će sada tamo dežurati jedna osoba koja će usporavati saobraćaj, odnosno regulisati saobraćaj, ali čućete u samom prilogu da meštani nisu zadovoljni ovim rešenjem, a u Železnicama Srbije je rečeno da će to tako biti sve dok se ne realizuje u praksi modernizacija pruge. Ali šta to konkretno znači, čućemo kasnije od mog večerašnjeg sagovornika. Najpre gledamo izveštaj. Od 22. decembra uvedeno je neprestano dežurstvo radnika Železnice i obavezno zaustavljanje vozova ispred pružnog prelaza u Donjem Međurovu. Ipak meštani ovog i okolnih sela nisu zadovoljni time i traže hitno postavljanje rampi. Nije. Zašto ovo nije bilo dan pre nego što su poginuli ljudi? Zašto ovo nije bilo? Kako sad odjedan put to može da se tako reaguje kao što reaguje Železnica? Ne znam da li znate kako reaguje. Dolazi čovjek sa stanice, zaustavlja saobraćaj, voz staje na 5 metra od pružnog prelaza, od ovog prelaza i onda posle kreće. Da li je to normalno? Gde to ima u svetu? Ovo nije srednji vek. Kako se ono spava? 21. vek. Da li će posle 12 taj čovjek da dođe ovdje da dežura? Dakle, to mi znamo. Mi sporodični smo ljudi, spavamo. Ne daj Bože, neka kola kad se vraćaju. Vidite kako je sad, zamislite noću kako. Neosvetljeno. Ali samo pogledajte ovdje, to su sve klinovi. Tu ne može da se prođe putnički auto. Evo vidite, sada se vidi koliko je sati dalje bezbedno da se pređe prelaz. A zamislite, jutro su 8, šta je bilo? Ili u 7 ujutro? Ili u 6 prvi kad ide. 5 godine nije bilo žrtve, pre 4 godine poginuo čovjek ovdje na prugu. Pre dve godine, da. Jedno 10-15 u posljednjih 10 godina žrtava, što bi rekli. Čak jedna porodica četvoročlana je stradala na ovom. Mislim, nije ovo od juče. Ja sam ovdje radio 8 godina, tu u neposrednoj blizini, tako da mi je to poznato, ovaj prelaz. Tu kamioni izbjegavaju jer ne mogu da prođu tamo, jer nije obezbeđen dok nije bio autoput. Sljedeće nedelje, ako ne bude pomaka, od naredne one tamo nedelje, bit će obustava kompletnog željezničkog saobraćaja.
Učenici iz ovih sela koji svakodnevno putuju u školu i prelaze ovde prugu kažu da sada strahuju kada autobusom prelaze prugu. Pa uvek strahujemo, nikad nije sigurno da li će voz da dođe ili ne. Meni je celo društvo u bolnici i stvarno strašno i stvarno želim da izjavim saučešće svim porodicama i da kažem našim drugarima da se drže i da smo svi uz njih i da ih čekamo da dođu. Predsednik Saveta građana Donjeg Međurova Žarko Rajković naglasio je da meštani već 4 decenije apeluju na Železnice Srbije da postave rampu, ali bezuspešno. Odgovore nikakve nisu dobijali. Samo usmeno nam kažu, bit će, rešit ćemo. Obećali mi neki da dežuraju. Nije to rešenje dežurstvo. Aman, ne pravimo ovdje Eiffelovu kulu. 2 motke da stavi automatika, pa to ne pravimo Eiffelovu kulu. Napraviš je Beograd na vodu i brda skidaju, planine skidaju, ne može dve motke da stave, rampu da napravi. Na proteste meštana Železnica je poslala svog predstavnika koji je samo pročitao saopštenje u kome se navodi da je vlada izdvojila 63 miliona evra za modernizaciju tog dela pruge. Dežurstva železničara na ovom putnom prelazu trajeće do modernizacije ove pruge od Niša do Brestovca, za koju je vlada Republike Srbije obezbedila 63 miliona evra i na koju će obezbeđenje svih putnih prelaza biti dovedeno na značajno viši nivo. Više puta ste isticali u protekla 2 dana da ste se Železnici decenijama već obraćali, ali da odgovora nije bilo. Tako više ništa ne sme i neće da se dogodi. Protestima je prisustvovao i predsednik gradske opštine Palilula Aleksandar Ždrale, koji se nada da će u januaru biti postavljene rampe na ovom pružnom prelazu. Ljudi su se s pravom okupili, ovo je jedan dugogodišnji problem. Tražili smo više puta da se ovaj problem, ne samo na ovom pružnom prelazu, nego gradska opština Palilula je puna prelaza, reši na adekvatan način, a sve u cilju zaštite života i zdravlja ljudi, a kasnije imovine. Meštani sela Donje Međurovo više puta su se obraćali svojoj opštini Palilula, te njihove zahteve, molbe prosleđivali smo nadležnim institucijama i čekali smo dalje rešenje, pošto gradska opština Palilula nema ingerencije za rešenje ovih problema. Nadam se da će u januaru mesecu doći do postavljanja fizičke barijere za putnička vozila, to jeste rampe. On je najavio da će već narednog dana parking servis i direkcija za izgradnju grada postaviti ovde rasvetu. Tokom protesta zabeležena je i gusta magla koja značajno smanjuje vidljivost. Zbog toga je pre svega potrebna zvučna i svetlosna signalizacija kao i rampa. Meštani kažu da je situacija po ovakvom vremenu još gora noću. Dobrodošli nazad, prate emisiju Odgovorni. Tema večerašnje emisije je teška saobraćajna nesreća koja se dogodila u petak ujutru u Donjem Međurovu kada je poginulo 5 osoba. Gost u studiju Belimi televizije, gospodin Nenad Stanisavljević, PR infrastrukture Železnica Srbije. Evo, gospodin Stanisavljević, konačno dobijete vi reč, ali smo morali da se podsjetimo svih tih izjava. E sada, za početak mi recite zbog čega niste poslušali apel građana, imajući u vidu da su svi ponovili da su oni u nekoliko navrata insistirali da se tamo zbog nepreglednosti terena postavi rampa. Pre svega moram da kažem da je ovo zaista velika tragedija i da je praktično i kao Nišlija i kao železničar moram u ime naše kompanije Infrastruktura Železnice Srbije i svih železničara da izrazim veliku i bol i tugu zbog svega ovoga što se dogodilo i grad Niš je zaista grad žalosti i danas i svih ovih dana zbog ove nesreće. Ali moram da napomenem da je rukovodstvo Železnice prvog dana, rukovodstvo infrastrukture, pa i ja lično, bili smo na licu mesta prvog dana. Naš je šef Niškog železničkog čvora bio danas na protestu, videli ste da se obratio. Ja sam ovde večeras. To sve potvrđuje da ne želimo da bežimo od problema i da želimo da nađemo rešenja i da dođemo do najboljih mogućih odgovora i do rešenja situacije koja je nastala. Moram da napomenem, da prokomentarišem, znači tačno je da je Infrastruktura Železnice Srbije uvela dežurstvo na ovom putnom prelazu železničara i to dežurstvo će trajati neprekidno 24 sata stalno u narednom periodu. Vozovi će se zaustavljati, ali i pored toga i pored činjenice da železnica ne snosi direktno i nikakvu odgovornost za nesreću koja se dogodila.
objasniću kako i zašto. Upravo zato što ceneći ljudske živote i ceneći da je to nešto najvrednije što postoji i čemu svi moramo da budemo na neki način podređeni, infrastruktura Železnice Srbije je donela odluku i sutra počinju radovi na postavljanju putnog prelaza na mesto nesreće. Kada očekujete da će ti radovi biti završeni? Ti radovi, znači, sutra počinju. Generalni direktor Miroljub Jeptić će biti sutra na licu mesta. Imamo informacije da će i gradonačelnik sutra doći. Već sutra stiže dopreman materijala koji će biti postavljen i naša je procena da za nekih 15 dana na mestu nesreće će postojati postavljen putni prelaz. I sad je odmah pitanje koje se automatski nameće, zašto nije to učinjeno ranije. Zašto niste do sada, imajući u vidu da su vas svi upozoravali na nepreglednost terena, samim tim i mi smo videli u samom prilogu gustu maglu, uprkos tome što je ta konferencija, taj protest bio zakazan za 10 sati i ti kadrovi su zapravo oko 10:30. I opravdano se meštani pitaju šta izjutra u 4, u 5, u 6, šta noću, imajući u vidu da se traži, dakle, i svetlosna i zvučna signalizacija ili parking servis će već to rešiti. Znači, zašto to nije učinjeno ranije? Zašto do sada to nisu radili? Svi sagovornici, meštani, pa i na vašoj televiziji govore da to nije učinjeno nekoliko decenija unazad. Čak je bilo informacija da od Titovog perioda su oni to tražili i da nisu uspevali da reše taj problem. Pokušavamo tu praksu da promenimo. Nažalost, ne može da se nadoknadi sve ono što je propušteno prethodnih decenija. I vi i ja smo svedoci koliko je puta ovde u Nišu bilo potpisivano različitih sporazuma, različitih dogovora o izmeštanju pruge iz centra grada, o modernizaciji pruga. Ništa se nije mrdnulo decenijama unazad. Dobro, vi sada hoćete da kažete da su stvari počele da se rešavaju time što se gradi obilaznica oko Niša. Ne samo obilaznica, pruga Niš-Brestovac i pruga na kojoj se upravo nalazi putni prelaz na kojem se dogodila nesreća. Sredstva su iz IPA fondova obezbeđena od 63 miliona. Teško je govoriti sad o tim investicijama kad se ovakva nesreća dogodila i kad zaista svi žalimo zbog toga, ali moramo to da napomenemo da su sredstva obezbeđena da će se pruga naredne godine graditi. Znači, gradit će se i pruga Niš-Brestovac, čime će ovaj putni prelaz biti trajno rešen. Ne samo putni prelaz u Međurovo, nego i putni prelaz u Brestovcu. Obilaznicom oko Niša će potpuno biti rešeno pitanje putnih prelaza u samom centru grada. I na taj način će se praktično ono što se već više decenija u Nišu spominje kao problem, da će to biti rešeno. Dobro, da li Železnica priznaje da vi nemate direktnu odgovornost, ali indirektnu, imajući u vidu da svi kažu da je taj deo tu vrlo nepregadan? Ja lično nisam bila na licu mesta. Ja sam bio na licu mesta. Ali kažu da se dešavalo zapravo da ljudi moraju da izađu iz automobila da pogledaju, to jeste negde ravnica, je li tako, ali da je pregled tako loš, naročito u letnjim mesecima, imate žbunje, rastinje i tako dalje. Evo, objasniću odmah i to. Znači, bio sam na licu mesta, pregled pruge u ovom trenutku. Znači, zato i kažemo da u ovoj situaciji nema odgovornosti Železnice, ni infrastruktura Železnice Srbije, a ni kolega iz Srbija Voza, kojima pripada vozna garnitura i mašinovođa. Što se tiče infrastrukturnih kapaciteta, svi infrastrukturni kapaciteti su na ovom mestu bili uređeni. Znači, vidljivost je bila dobra, trougao vidljivosti je bio dobar, prilaz je bio dobar. Mi smo, tokom ove godine prošao je hemijski voz duž svih srpskih pruga i to je nešto što ranije nije rađeno. I rastinja nema. Znači, na licu mesta moglo se videti da je u tim postojećim uslovima vidljivost bila dobra, da je obeležena znacima drumske signalizacije koji su vrlo vidljivi i ovaj put postavljanje rampe ne znači ništa ukoliko se ne poštuju svi saobraćajni propisi i ukoliko vozači drumskih vozila to ne poštuju i nestanu na putnom prelazu. Znači, putni prelaz je bio sa stanovišta bezbednosti železničkog saobraćaja garantovao je da može i u ovom periodu i uopšte da može da funkcioniše. Mogli smo čuti da se voz kretao brzinom od 68 km na sat, da je maksimalna dozvoljena brzina 70 km na sat. Ovde se sada otvara pitanje da li je moguće da je propisima precizirano da to bude 70 km na sat, imajući u vidu da imate ovakve pružne prelaze koji su na ovakav način obezbeđeni, da nemate svuda rampi i tako dalje. Govorimo o propisima. Naravno. Znači, što se propisa tiče,
Svi putni prelazi koji postoje su obezbeđeni na odgovarajući način. Mi u Srbiji, preći ću taj podatak, a onda ću i dati podatke za Niš. Mi u Srbiji imamo 2136 putnih prelaza, od toga je 502 putna prelaza obezbeđeno savremenom opremom, branicima i polubranicima, signalno-sigurnosnom opremom. Ostali su obezbeđeni znacima drumske signalizacije, znak stop i Andrej Krst. Dobro. Svi vozači i učesnici u saobraćaju znaju da je i znak drumske signalizacije znak koji se u saobraćaju mora poštovati. Više puta smo i mi kao železnica apelovali da se vodi računa ne samo kad su putni prelazi u pitanju, nego kad su mesta ovakve vrste u pitanju što se tiče bezbednosti saobraćaja. Čekajte, da li je negde sugerisano u smislu da kad nailazi mašinovođa, dakle na takav pružni prelaz, da uspori malo lokomotivu, voz, pardon. Znači, po svim saobraćajnim propisima i zakonima, voz na pruzi ima prvenstvo. Ali čekajte, on nema gde da skrene. Mi svi to znamo da on ima pravo prvenstva prolaza, ali se ovde otvara pitanje da ako imate magu, recimo, pa logično bi bilo... Prema svim našim informacijama, mašinovođa je dao signalni sirenu mi je upozoravao, zvučni signal, sirenu mi je upozoravao da nailazi. Zaustavni put voza je 1000 metara. Znači, to je ono što vozači uopšte ne uzimaju u obzir, pogotovo na ovakvim mestima. Voz od trenutka, da to najjednostavnije objasnim, od trenutka kad mašinovođa nagazi kočnicu, ta kompozicija još kilometar nastavlja da ide. On nema mogućnosti ništa drugo da preduzme. Gde će koji putni prelaz biti obezbeđen? Na koji način? Da li će to biti znaci rampe, polubranici i branici, ili će biti znaci drumske signalizacije? Nije nešto što se subjektivno može da procenjuje. Uzima se veliki broj parametara u obzir. Znači, uzima se i gustina drumskog saobraćaja, i vidljivost, trougao vidljivosti, i broj vozova koji prolazi, i naseljenost mesta. Znači, sve su to parametri na osnovu kojih stručne službe određuju i procenjuju. Dobro, ali čekajte, gospodine Stanisavljević, imajući u vidu, izvinjavam se što vas prekinem, ono što se dešava u praksi, mi jesmo svedoci da inače to ne funkcioniše dobro u praksi. Evo, sada ćemo pogledati jednu fotografiju koja je zabeležena samo dan nakon ove teške saobraćajne nesreće. U pitanju je pružni prelaz tu u blizini samog centra grada i vidimo da voz prolazi, evo, pogledajte fotografiju tamo, a da su, dakle, da je rampa podignuta. I ovo nije jedinstven slučaj. Toliko često se dešavaju takve stvari upravo u Nišu, s obzirom to ste Niša, vi dobro znate na Trošarini šta se dešava. Dešava se da voz prođe, a da je takođe rampa podignuta. Imamo i obrnute situacije gde se rampa spusti, a onda nema voza narednih 10, 15 ili 20 minuta. Sasvim je očigledno da nešto ovde ne funkcioniše, ne da nešto, nego definitivno ne funkcioniše taj sistem obezbeđenja kako treba. Znači, veče nakon tragedije koja se dogodila, imali smo na teritoriji grada Niša dva ovakva slučaja, nažalost. Jeste. Dva slučaja su se dogodila. Jedan je bio u Matejevcu, drugi je bio kod OTC-a, tako kod OTC-a, građani znaju da je u pitanju Buvljak, znači onaj pružni prelaz kod Buvljaka. U obe situacije radi se o kvarovima putnih prelaza. Jedan je bio otklonjen za nekih sat vremena. Drugi kvar na putnom prelazu bio je otklonjen, istina, trajalo je malo duže, 5 do 6 sati je bilo potrebno da se kvarovi otklone. Moram da napomenem da su putni prelazi tehnika. Tehnika, naravno, može da se pokvari i takvi slučajevi u praksi nisu nemogući. Ono što je jako bitno u toj situaciji, to je da su propisane procedure koje železničari u praksi jako dobro znaju, jako dobro primenjuju, na kraju krajeva misli i o drugim učesnicima u saobraćaju i u sebi. Šta to podrazumeva? Na takvim putnim prelazima gde je automat, gde je rampe u kvaru, mašinovođe budu na pismeni način obavešteni da takav kvar postoji. Oni dolaze do putnog prelaza, staju pre putnog prelaza, znači nije to njihova procena, nije to sreća. Evidencija i analiza putnih prelaza postoji, evidencija, analiza, izveštaj i kvarova. Oni dolaze do putnih prelaza, daju dug zvučni signal i tek kada se uvere na putnom prelazu da nema nikakvih vozila, oni nastavljaju dalje preko putnog prelaza. Ono što je jako bitno, to je da se u takvim situacijama nesreće gotovo da se uopšte ne događaju. Ne samo kad je reč o teritoriji grada Niša, nego kad je reč o čitavoj Srbiji. Moram samo oko obezbeđenja putnih prelaza da kažem da nigde u Evropi
ne postoje svi putni prelazi koji su obezbeđeni rampama, odnosno branicima ili polubranicima. Taj procenat se kreće od francuskih nekih, naravno najveći procenat je u Italiji, jer su oni relativno skoro modernizovali svoje pruge, pa je veliki procenat pruga osiguran branicima i polubranicima. U Francuskoj je negde 50% samo putnih prelaza obezbeđeno branicima i polubranicima i nesreće na putnim prelazima su nešto što nije samo što se ne dešava samo u Srbiji, nego što se dešava i na evropskim železnicama. Otvorimo i brojeve telefona za pitanje gledalaca. Evo, koleginica je spremila statističke, koleginica Branka, statističke podatke u vezi nesreća. U poslednje tri godine u najtežim saobraćajnim nesrećama na pruzi u Nišu i okolini stradalo je 9, a povređeno više od 30 ljudi. Mislim da je ovo jako, jako važna informacija za vas, gospodine Stanisavljeviću. U toku 2016. život se izgubila 3 osobe u 3 odvojene teške saobraćajne nesreće na pružnim prelazima. Sve su se dogodile na divljim ili neobeleženim prelazima. U junu ove godine poginuo je 19-godišnji mladić u sudaru voza i traktora kod sela Popovac na putnom prelazu koji nije obezbeđen polubranicima ili branicima. Krajem avgusta stradala je i žena kada je na nju naleteo teretni voz na neobeleženom pružnom prelazu nedaleko od Palilske rampe. Nekoliko dana kasnije povređene su i dve osobe u sudaru teretnog voza i putničkog automobila na pružnom prelazu kod Konjičkog kluba u blizini Niške banje. Svi ovi podaci nam govore da je Niš, situacija u Nišu alarmantna. Prvo moram da se osvrnem na podatke koji su navođeni za putni prelaz na mestu nesreće. Dobro. Tačan je podatak i to sve statistike provereno je više puta. Od 1. januara 2014. godine do danas, do, nažalost, ove nesreće, na tom putnom prelazu nije bilo nesreća, nije bilo povređenih i nije bilo poginulih ljudi. U periodu od 2008. do 2013. godine imali smo jednu poginulu osobu i 4 povređene osobe upravo na tom putnom prelazu. Samo oko činjenica da to kažemo. Dobro, kada ste govorili o ovim putnim prelazima... Dobro, zato što smo to isto čuli upravo od samih meštana. Oni su rekli da su imali žrtve upravo tu ranije godina. U tom periodu. Tako kada je, ste da, govorili o ovim žrtvama... Da, na drugim mestima. Sami ste pročitali i sami ste naveli da se radi o divljim i neobeleženim putnim prelazima. Znači, ne postoji divlji i neobeležen putni prelaz sa stanovišta bezbednosti železničkog ili bilo kog saobraćaja. Imamo putne prelaze obezbeđene rampama, imamo putne prelaze obezbeđene znacima, ali ovo sve u cilju izmeštanja železničke pruge iz centra Niša. Tako je, to je naš interes. Da je to više decenijski problem grada Tako Niša, je. Na čemu je rukovodstvo grada Niša insistiralo svih ovih godina i decenija unazad. I decenija. Da. Upravo smo došli do situacije da je počela realizacija tog projekta izgradnje obilaznice. Znači, obezbeđeno je preko 300 miliona evra za izgradnju obilaznice. U toku je projekat... Ali to je projekat koji će se realizovati nekoliko godini, sami znate. Taj projekat, neće to biti sutra taj projekat nakon nekoliko decenija počinje da se realizuje 2019. godine. Znači, pričali smo godinama, pričali smo decenijama i vi i ja smo bili svedoci takvim pričama. Znači, taj projekat nije počeo da se realizuje. Počinje i konkretna realizacija na terenu će se videti i kada je reč o pruzi Niš-Brestovac i kada je reč o pruzi Niš-Dimitrovgrad. To je jedino i najbolje rešenje što se tiče bezbednosti na putnim prelazima. Isključivo modernizacijom železnice. Ponavljam, moramo nažalost to da napomenemo, modernizacijom pruga se ne samo izmeštaju putni prelazi sa teritorije grada Niša, pričam i o teritoriji čitave Srbije, već se potpuno izbegava ukrštanje puta i pruge. Znači, denivelišu se putni prelazi i onda više ne postoji ovakva opasnost. Nažalost, to nije urađeno decenijama. Nažalost, u situaciji smo kakvoj smo. Nažalost, učesnici u saobraćaju su navikli da naši vozovi iz prethodnih decenija ili ih nema ili idu vrlo sporo. Jasno. I sve to ne uzimaju u obzir. Jasno. Ponavljam, znači sledeće godine vrlo konkretni radovi, vrlo konkretan početak aktivnosti, u ovom trenutku vrlo konkretne pripreme za te poslove i to je nešto što će se videti. Nakon više decenija to će se videti na terenu i biti rešeno pitanje putnih prelaza u Nišu. Samo da ispoštujemo gledalce. Hvala, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja imam jedno pitanje za gospodina. Izvolite. On je predstavnik železnice, ali tako? Da. To mi nije jasno da li je gospodin došao ovdje, za koje razlog kod vas što došao je, da li je on svestan kakve su žrtve bile ovih dana. Je li on došao da promoviše šta će da se pravi, šta će da se gradi, ili je svestan da je ovaj deo ovdje zavijen u crno. Kako može da priča sad o neki evri, milioni, kilometri, to mi uopšte nije jasno. I on ne treba da sedi tu.
On prvo je sada, gdje su meštani izašli na licu mesta da vidi kako je stanje. Kako je magla, on ne bi mogao da nađe te meštane decu. Ne bi mogao da ih nađe na licu mesta da dođe. A drugo jedno pitanje, pošto je on predstavnik civilnog pismen, školovan i sve tako, želim da mi odgovori samo na jedno pitanje. Rečeno je da se voz kretao 68 i negdje oko 70 km, kako su rekli vaši nadležni. Bili su na licu mesta. Da. Od stanice Donje Međurovo do pružnog prelaza, pa tu je negdje 300-400 metara otprilike. Dobro. Rečeno je da je voz težak 150 do 120 tona. Da. Ja sam slab matematičar. Stalno sam slab matematičar. Želim da mi objasni kako je mašinovođa mogao da postigne tu brzinu za to kratko vreme. A i neka je postigao tu brzinu za to kratko vreme. Ako kaže, kao, i u stvari ne mora da kaže, ako sad mogu da postave čoveka za 24 časa da dežura, znači oni sad znaju da je taj problem tu i da je to stvarno crna tačka. Ako je postojala i sad crna tačka, da vam treba da ubrzava ili treba da smanji brzinu? Samo još nešto da kažem. Ja sam isto profesionalac, ovdje, što nebitno. Ne može sad da se stali jedna krivica, ne branim kolegu i sve to. Ne može da se stali krivica samo na jednog čovjeka. Ovdje je mnogo dublji, mnogo veći problem. Svako treba da snosi odgovornost za ovo što se desilo. Ne može da snosi odgovornost samo vozač autobusa. Vozač autobusa će da snosi svoju odgovornost zašto je nije prilagodio brzinu ili šta već uslovima puta jer je nalazio na pružni prelaz bez branika ili sa polubranika. Jasno, hvala vam puno. Slušamo narednog gledalca, kratka emisija. Želeo bih da uključimo što veći broj vas. Hvala, dobro večer. Hvala, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Poštovanje gosti i vama. Interesuje me koliko tačno može gost da kaže košta ta rampa da bi se postavila tamo, jer da je postavljena, ti ljudi bi danas bili živi. Znači, novčano koliko košta. Uh-huh. I drugo, čuli smo da dosta je meštana Donjeg Međurova traženo bilo kod gradonačelnika prijem. Danas smo čuli predsjednika opštine kako sam kaže da su im se javili. Da li postoji papir da su oni se obratili železnici da postave takav pružni rampu? Ako jeste, onda neko od njih mora budu uhapšeni da se krivično goni, jer mora odgovaraju za to. Ili jedni ili drugi. Prvo što je rekao vaš gost, da će sutra gradonačelnik dole tamo. Pa šta će tamo kad je primio građan? Treba da ga najure. Hvala ti. Hvala vam puno, hvala. Da odgovorimo. Prvo komentar na ono što je rekao naš prvi gledalac. Dobro, on je se pitao kako je moguće da je razvijena ta brzina 68 km/h. Ne, ja bih se prvo osvrnuo na ovo. Znači, poslednje. Na prvi komentar, dobro. Da li sam ja svestan i da li smo svi na železnici svesni tragedije koja se dogodila? Naravno poginula da smo su svesni. Deca. Naravno, poginula se deca. Ponavljam, bio sam na licu mesta i to je zaista utisak koji ostaje i koji ne može da se izbriše. Najveća da li je to nesreća. Bol, da li je to tragedija, to je jedno od najvećih nesreća, ja pretpostavljam, decenijama unazad u Srbiji ovakve vrste. Barem kada je železnica u pitanju. Znači, vrlo smo, i ja i svi na železnici to smo jako teško preživjeli i vrlo smo svesni koja je to tragedija i koja je to nesreća bila i koja je to žalost ponajviše za one koji su nastradali, za članove njihovih porodica, za one koji su povređeni i koji iščekuju informacije kako će njihovi najmiliji proći u celoj toj situaciji. Znači, uopšte da bilo ko nema dilemu da nas je sve to pogodilo i da smo svesni situacije koja se dogodila. Što se tiče brzine voza, to je informacija koju su dale kolege iz Srbije voza, čije je mašinovođa i čija je železnička garnitura. To je informacija koja nije u našoj nadležnosti kao infrastrukturne kompanije, ali jeste informacija koja je dao medijima generalni direktor Srbija voza, koji jeste rekao da je prilikom sudara bilo 68 km/h. To se otvorilo pitanje kako da te siline udrcaju, znači autobus prepolovljen na dva dela. Jer, da, to je. Ja sad mogu da dam laičko objašnjenje kako, imam utisak barem prema situaciji na terenu, da su tu, nažalost, dva stuba koja su stajala sa strane imali jako tragičnu ulogu u celoj toj situaciji. Znači, informacija koju imamo to je da je zaista voz išao 68 km, ali ponavljam, i kada o toj informaciji pričamo i kada pričamo o informaciji eventualne krivice, ne eventualne, nego krivice, odnosno odgovornosti, sve je to nešto što će se kroz istragu definisati. Ovo su zaista sve prve informacije sa lice mesta i pod zaista emotivnim onako utiskom svega što se dogodilo. Što se tiče cene putnog prelaza,
Cena postavljanja nove rampe na jednom mestu je između 150 i 200 hiljada evra u zavisnosti od konfiguracije, u zavisnosti od toga šta sve treba na tom putnom prelazu uraditi, u zavisnosti od građevinskih radova koje treba izvesti. Imate li pisani dokument da su meštani tražili? U zadnjih godinu dana, to je ono što da tako kažem, ovo rukovodstvo pokušava da, koliko vodi infrastrukturu železnice Srbije, takvog papira, takvog dokumenta nema da je stiglo u infrastrukturu železnice Srbije. Svi dopisi koji stižu, stižu ili u kabinet generalnog ili u neke od nadležnih službi i u ovih godinu dana mi nemamo informaciju da se neko obraćao sa takvim pitanjima. Da li je toga bilo ranije i kada je zadnji put učinjeno, kada se zadnji put meštani obratili železnici sa takvim zahtevima, molbama, predlozima, u ovom trenutku to ne možemo da kažemo, znači u zadnjih godinu dana to nemamo u evidenciji. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Želim, gospodine, da postavim jedno pitanje. Izvolite. Po mome mišljenju, istu odgovornost nosi i vozač autobusa i železnica, jer da je bila rampa, ne bi stradali ljudi. I drugo pitanje, na trošarini, sad je Činica Gonzales. Tu je bio njihov čuvar ili kako već to se zove, koji je kontrolisao kada se spusta i podiže rampa. Međutim, sada je po stotinak metara i sa jedne i sa druge strane stavljena ograda. Koliko puta prođemo i stanemo, samo pobeleli smo od toga, voz prođe, mi smo stali sa jedne ili sa druge strane i voz prođe, a od ograde ne možemo da vidimo da li ide voz ili ne ide. Hvala, prijatno. Hvala. Hoćete odmah da odgovorite? Ovo za konkretno pitanje, da, za trošarinu. Da. Postavljene ograde, znači preglednost je nikakva. Postavljene. Da budem iskren, konkretnu situaciju na terenu u ovom trenutku ne znam. Proverit ćemo i dostavit ćemo sve podatke kakva je tu situacija. Ukoliko preglednost nije dobra i u ovom trenutku zaista ne znam iz kog je razloga ta ograda stavljena, ali ukoliko to ometa preglednost, naći ćemo rešenja u narednih par dana u najkraćem roku da se to reši. Ponavljam, znači jedan od glavnih parametara za bezbednost saobraćaja i gde su rampe i gde nema rampi je da preglednost, da takozvani ugao vidljivosti bude dovoljan i da vozači mogu da vide pregledno i prugu i put. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Gospodin Stanislav. Da, slušamo vas. Gospodin koji je u gost večeras je lepo objasnio da oni nemaju nikakve veze sa tom nesrećom. Tamo stoje znakovi, ja non stop idem, tamo je separacija gde tovarim pesak i stalno koristim tu deonicu puta i tamo je, postoji znak stop gde je vozač obavezan da se zustavi. Dobro. Znači, glavni krivac za nesreću je vozač Niš ekspresa. Put je jako pregledan i što gospodin je rekao da rastinje uklonjeno oko pruge i kad se, znači, malo pre ste rekli, gospođo, da je neko morao da izađe iz automobila, da pogleda. Tako su pričali meštani, da. Baš, tako baš je, tako je. Ja to, taj put koristim dnevno po 2-3 puta. Dobro. Znači, jako lepo pregledno se sve vidi. Znači, ništa, a milimetar jedan nije kriva železnica Srbije. Dobro. Hvala vam. Da. Mogu samo da odmah prokomentarišem. To ko je glavni krivac za nesreću, to je nešto što će utvrditi istraga. Samo da tu ne žurimo sa tim ocenama i procenama. Da li železnica nema veze sa nesrećom? Naš je stav da nemamo konkretnu odgovornost i krivicu za ovo što se dogodilo, ali naravno da železnica ima tu opštu odgovornost za bezbednost železničkog saobraćaja, zato tako i reagujemo, zato vučemo korake da krenemo u susret rešavanju problema. I ovom prilikom i gospodin koji se uključio, postoje znaci drumske signalizacije koji moraju da se poštuju. Više puta smo apelovali da se oni poštuju. O drumskoj signalizaciji, samo da se nadovežem i na ovo što je rekao naš gledalac, Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbedno saobraćaj, je dao intervju Telegrafu i on je rekao sledeću stvar. Okanović napominje da znak stop uopšte ne sme da se stavlja na pružni prelaz. Ovaj znak na pružnim prelazima nema nikakvo obavezujuće dejstvo na vozače
Kao da ste stavili hamburger i hot dog, nema nikakvo značenje. Stop se stavlja da bi železnica izbjegla svaku odgovornost, rekao je sagovornik Telegrafa. Kako komentarišete? Mogu to odmah da prokomentarišem. Znači, znak stop je znak drumske signalizacije. Znak stop ne stavlja železnica. Znak stop se stavlja na putu. Znači, to je znak drumske putne signalizacije. Nije to nikakav način da železnica izbjegne svoju odgovornost. To je način da se... Ali ja mislim da je čovjek htio da kaže da zapravo vozači ne obraćaju pažnju na taj znak stop. Sa tim se slažem. To je druga stvar. Znači, da li vozači obraćaju pažnju, to je ono na što mi apelujemo stalno. Mi smo prije par mjeseci objavili snimke ponašanja vozača drumskih vozila na putnim prelazima. Dobro. Ono što se na tim snimcima moglo vidjeti, to je zaista bilo za neverovati. Znači, ljudi su prolazili i pored spuštenih rampi, i metar, dva pre voza. Mi godišnje imamo slomljeno 2000 branika na putnim prelazima. Na kraju krajeva, kad govorimo o rampama, mi smo jednu od težih železničkih nesreća imali upravo ove godine kod Vranjske banje u situaciji gdje su putni prelazi, gdje su branici bili spušteni, nažalost. Da. Znači, desilo se da su ljudi poginuli tamo gdje su rampe bile spuštene. Rampa nije po sebi garancija za bezbednost saobraćaja. Železničari koje smo stavili da dežuraju na mestu nesreće ne mogu da budu garancija bezbednosti saobraćaja ukoliko svi učesnici u saobraćaju ne vode računa i to o sebi stoji, i o drugima. To stoji, ali negdje se otvara pitanje na koji način i da li su adekvatno obezbeđeni. Ja sam rekao da Okanović kaže sljedeću stvar. Da bi znači, jedan prelaz bio adekvatno obezbeđen, mora da postoji signalizacija koja upozorava vozače da se približavaju u prelazu. Zatim ona koja upozorava na nailazak voza. Ako prelaz nije obezbeđen rampom, preglednost mora da bude dobra. To je, vidljivost mora da bude takva da vozač može u svakom trenutku blagovremeno da opazi voz i da bezbedno pređe preko prolaza. To što je tu rekao, to su činjenice koje i mi podržavamo, to su stavovi koji su neophodni za bezbednost železničkog saobraćaja, tu nema ništa sporno. Znači, i nastojimo da što veći broj putnih prelaza bude takav. Moram samo da napomenem kad je reč o putnim prelazima. Mi smo govorili o prugama Niš-Brestovac i Niš-Dimitrovgrad. Situacija na svim putnim prelazima, ali ponavljam, ne može se sve nadoknaditi. Nažalost, tragedija je velika, ogromna i nažalost možda je sad i možda čak i deluje neprimereno govoriti o tim stvarima. O parama, o sredstvima koje će biti uložena, naravno, imajući u vidu da se dogodila velika nesreća. Ali isto tako znamo da su putni prelazi mesto gdje je neophodno podizati. Znači, ne kažem da su to kritične tačke, ne kažem da je tu bezbednost ugrožena, ali da se bezbednost na putnim prelazima može povećavati, uvek naravno da može. Mi ćemo sljedeće godine na nivou čitave Srbije obezbediti 60 putnih prelaza branicima, znači rampama i rampama, branicima i polubranicima, zahvaljujući sredstvima Svjetske banke. Znači, čine se pomaci, mnogo je veliki zaostatak i u kratkom vremenskom roku to je teško nadoknaditi. Samo da ćemo gledati se. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Htio bih da postavim par pitanja gospodinu. Izvolite. Prvo pitanje, on kaže da se oko pruge čisti, žbunji i tako dalje, pogotovo na prelazima. Evo, čisto prelaz kod Kliničkog kluba gdje je bilo više incidenata u prošlosti. Pođite od željezničke stanice Niška banja pa prema Pirotu. Živica je i sa jedne i sa druge strane. Preglednost da bi se prešao taj prelaz treba da stane čovjek i da gleda, zato što kad pogotovo kad je liši to, ne vidi se ni s jedne s druge strane. Dalje, koliko je meni poznato, vlasnik zemljišta sa jedne strane i sa druge strane pruge je negdje 10 metara Željeznice Srbije. One uopće samo očiste žbunje ono oko pruge i oko nasipa onoga. Ovo ostalo dole, godinama se, ja sam predsjednika opštine Niška banja, molio više puta, on kaže da su se obraćali na prije Željeznici, da Željeznica nikada nije izašla im u susret da se očisti taj pojas od 10 metara gdje su oni vlasnici zemljišta. Gdje bi pregledali? I sad mi pričamo o vasijonskim rampama, a prvo ne uradimo ono što može da se uradi najprostije. Hvala lepo. Hvala vam, hvala. To je bilo posljednje uključenje pri kraju sam emisije. Što se tiče, samo da odgovorim da ne ostane neodgovoreno. Znači, što se tiče preglednosti pruge, ponavljam, hemijski voz je posle mnogo godina
prvi put prošao srpskim prugama i uništio rastinje pored pruge. Železničko zemljište pored pruge je 5 metara. Tako je, 5 metara pored pruge, i to je ono što je obaveza železnice da održava i da o tome vodi računa. I samo da još jedan podatak, da ne ostane to nedorečeno oko vanrednih događaja na putnim prelazima ovde na teritoriji grada Niša, jer se stalno potencira da je bilo jako mnogo tih događaja, jako mnogo poginulih i nastradalih. Vi ste navili neke podatke, rekao sam da je reč o divljim putnim prelazima koji nemaju tretman putnih prelaza. Ali ovaj u blizini Niške banije bio obeležen putni prelaz. Bilo je 8 vanrednih događaja u prethodnih nekoliko godina. Gde osoba u sudaru teretnog voza ili putničkog automobila na pružnom prelazu kod Konjičkog kluba u blizini Niške banije. Znači, to jeste bio pružni prelaz. To jeste, to jeste. Znači, samo da kažem da... Ono što je zamerka gledalaca uopšte i zapravo stanovnika Niša, to je da kada vaša signalizacija nije adekvatna, i ponovo se vraćam na onu fotografiju koju smo pogledali, i ovde se otvara pitanje u kom vremenskom periodu vi uopšte reagujete, imajući u vidu da se dešava da nekoliko dana, znači, imamo problem, dakle, sa rampom. I vi ste rekli da je mašinovođ u obavezi da zastane, jel tako, kada dođe do tog pružnog prelaza. Šta ako, recimo, zaboravi da zastane i tako dalje? Ne postoji mogućnost da on zaboravi da zastane. To nam se nije dešavalo u praksi. Znači, do sada nismo imali takve situacije, jer ponavljam, mašinovođe vodi računa osim o drugim učesnicima u saobraćaju, na kraju krajeva i o sebi. Dobro, moje pitanje je bilo u kom vremenskom periodu reagujete u smislu da popravite? Stručne službe odmah, evo, u ovom konkretnom primjeru reagovalo se za sat vremena i kvar na putnom prelazu je otklonjen za sat vremena. Ukoliko je reč o težim kvarovima, ozbiljnijim, to zaista zna da potraje ponekad i par dana, ali u tim situacijama su svi sa tim upoznati i poštuje se procedura. Moram da napomenem da 1/3 kvarova na putnim prelazima, govorim konkretno za teritoriju grada Niša, 1/3 kvarova na putnim prelazima nastaje ili zbog slomljenih branika, koje slome učesnici u drumskom saobraćaju, ili zbog krađa delova železničke opreme na putnim prelazima. Znači, svaki treći kvar na putnim prelazima u Nišu, a ima ih 19. Rešenje su kamere, zar ne? I to počinjemo da radimo. Znači, nabavljene su kamere, odnosno u toku je priprema. Sljedeće godine će početi postavljanje kamera. Mi do sad nismo imali videokamere na srpskim prugama, i to je jedna od posljedica onog višedecenijskog zapostavljanja železnice. Dobro. I to će biti sljedeće godine. Vesti u svakom slučaju da sutra počinje postavljanje, počinje izvođenje radova. Tako, to da jeste glavna vest. To će trajati dana. Ukoliko ne bude nekih vremenskih neprilika. To jeste vest, evo, koju ovde i prvi put upravo saopštavamo, da će ti radovi trajati nekih 15 dana. Ukoliko ne bude nekih većih vremenskih neprilika, i za 15 dana će putni prelaz na kome se dogodila nesreća imati i dežurnog železničara, znači ne ukidamo dežurnog železničara, ali i putni prelaz koji će funkcionisati. Hvala vam puno, gostovanju u večernjoj emisiji. Hvala vam, poštovani gledaoci, nešto smo duže trajali ovoga puta. Ostanite dalje uz program Belmitag. Vi ste prijatno.